Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobro večer. Jedan deo njenog života bio je obasjan senkom najružnijih stvari kroz koje je prolazila. Susret sa traumom imala je još kao dete i taj susret je ostavio dubok trag u njenom životu. Kako je izgledala samostalna borba za preživljavanje? Koliko puta je morala da udari glavom o zid da bi se možda opametila? Omalovažavana, povređena i hvaljena. I baš takva danas ima sve ovo što ima i nema ono što možda želi da ima. Neobična životna priča na izgled jedne sasvim obične žene, ali znate onu staru, nije zlato sve što sija. U narednim minutima sledi ispovest koja nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Preko puta mene, Aleksandra Nikolić. Aleksandra, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, Stefane. Bolje te našla. Čast mi je što sam tvoj gost. Uvek sam hvalila tvoju emisiju, zaista. Nisam gledala celu, ali gledala sam neke isečke i fenomenalne. Veliko ti hvala. Naježila sam se, da znaš. Zašto? Zbog najave? Da. Kako ti se čini najava? Jesam te predstavio dobro? Pa, u suštini da. To i jeste istina na neki način. Jesi. Ali, nisam očekivala da ćeš baš tako ići daleko i to. Čula sam da ljudi kod tebe u emisijama stalno plaču, da nekako, ne znam, probudiš te najdublje emocije u njima, ali ja ću se potruditi da ostanem jaka i da ne dođe do toga. Pričat ćemo iskreno koliko toliko. Upravo sam to htio da te pitam. Hoćeš da budeš učeras iskrena i da li možemo da razgovaramo onako ja i ti na ti? Da. Da? Da. Jesi ti dobro? Pa dobro sam. Dobro sam, hvala Bogu, jesam. Promenila si imidž? Jesam, da. Skratila sam kosu, nekako sam se vratila tom svom prirodnijem izgledu i zaista sam zadovoljna. Da, doterala si liniju. Da, bilo je teško posle porođaja, pošto sam sugojila 30 i nešto kilograma, ali smršala sam, da. Mada sad imam neki problem, ne mogu ni da jedem koliko treba. Zašto? Ne znam, nemam pojma. Baš sam jutro ustala rano, išla sam, vadila sam rezultate da vidim o čemu se radi, ali nadam se da će se i to stabilizovati. Neki virusi me napadaju, ali... Ali se dobro boriš protiv toga. Da. Lepo sam te predstavio i rekao sam da je negde tvoj život obasjan senkom nekih najružnijih stvari kroz svoj život. A u sljedećoj rečenici sam rekao da susret sa traumom bila, da si doživjela kao dete susret sa traumom i da je to negde ostavilo dubok trag na tebe. I da li si ti žena koja otvara neke slike iz prošlosti? Da li gledaš? Da li brišeš prašinu sa slika prošlosti? Gledam da zaboravim sve što je bilo ružno. Gledam da se baziram na sadašnjost i na budućnost. Nekako mislim da svi mi u životu imamo neke situacije kroz koje smo prošli, koje nam nisu ni malo prijatne. I da, dosta to utiče i prosto na nas, kakvi ćemo postati. Ali generalno gledam da pamtim samo lepe stvari, a one manje lepe da zaboravim. I trudim se i nisam neko ko će kukati, znaš, jadna ja, meni je teško, prošla sam toliko ružnih stvari. Ne, prosto ja sam zadovoljna, srećna sam, ispunjena, majka sam, imam malog anđela i meni je to centar sveta. Je li to najveća tvoja sreća? Da. Jeste. Da, ona je moj život. Ona je moje sve i tek sam sada onako upoznala šta je prava ljubav, znaš. Ljubav kao ljubav, ali ovo ne može da se meri ni sa čim. Apsolutno, ona je meni najbitnija i uvek je stavljam ispred sebe. Da, ti si od onih u stvari majke koja svoje dete stavlja ispred sebe. Da. Je li to ispravno? Jer prosto žene negde kažu, negde su one sebi na prvom mestu, pa onda deca, a ti u stvari prvo stavljaš ćerku, pa si ti na drugom mestu. Da, pa mislim da je to ispravno jer ona je mala, mislim ona ima 6 meseci, ja sam, eto, skoro sam je rodila, skoro sam se porodila. Mislim da je to ispravno jer ona u životu ima samo mene i svog oca naravno, ali ja sam tu neko koja je non stop uz nju i moram donositi dobre odluke u životu jer ona mi je najvažnija, prosto i želim da izraste u jednu pametnu, dobru devojčicu, nekako da je poštedim svega ovoga. Gledam što manje i slika njenih da kačim i na Instagram. Još uvijek nisam ni pokazala njen lik zapravo. Gledam da to baš smanjim i prosto da ne bih voljela da prođe u životu kao što sam prošla ja.
I zato nju stavljam na prvo mesto, ali naravno, ja sam žena koja voli da lepo izgleda, da bude ispunjena. Ja sam sve to, ali ona mi je onako numero uno. Da, ona je broj jedan. Da. Rekao sam i u najavi da prosto ti danas, tako kako jesi, imaš sve ono što imaš i nemaš sve ono što želiš da imaš. Šta je to što želiš da imaš, a nemaš u ovom trenutku? Da. Dobro, svi mi žudimo za nekim stvarima. Neko žudi, ne znam, za parama, za slavom, za bogatstvom. Verovao ili ne, ono što ja želim trenutno, želim jednu kućicu, želim jednu kuću. Čekaj, hoćeš kućicu ili kuću? Pa, ne nešto pretjerano veliko, onako čisto da ima neko dvorište gdje bi moglo moje dijete sutra da se igra, da raste. Želim porodicu, želim da budem voljena žena i da živim tako srećno, ne znam, da dođem sa posla, pokupim dijete iz vrtića ili iz škole, moj suprug mi napravi ručak ili ja njemu, nevažno, da sednemo da gledamo neki film, da uživamo prosto tu neku harmoniju, znaš, i toplinu doma. Eto, neki kamin, ja to tako razmišljam i to je meni onako želja. Ranije sam želela neke druge stvari, ali... Jesi makar sve to što si sada nabrojala, da li si na putu ka tome, ka nečemu od toga? Ja se nadam da jesam. Desile su se neke stvari koje su malo poremetile možda kupovinu te kuće, ali u suštini ja se nadam da jesam i ja nastavljam, ja ne odustajem. I se slažeš sa tim da nije zlato sve što sija? Da, naravno. Da li si se u životu folirala? Da. Jesi? Bila si svjesna toga? Naravno. Mislim, nekada... Izvini, on je nasmeja ovaj... Ko te nasmeja? Ovaj dečko iza. Ovaj dečko iza. Što je prošao. Aha, dobro. Da li sam se folirala? Jesam, možda sam nekada krila kako se zapravo osjećam i ja ne dozvoljavam da ljudi vide možda neke moje slabe tačke, jer ljudi su takvi, oni to koriste da bi te napadali i onda ti bude još gore. Tako da, trudim se da ljudi... Ja sam jedna jako nežna osoba, jako krhka, jako emotivna, verovao ili ne. Osoba sam koja popušta zarad mira, koja ćuti zarad mira, koja toleriše dosta toga, ali ja to ne dozvoljam da se vidi. Znaš, mene pogodi najmanja sitnica, a isto tako me kupi neka mala sitnica, znak pažnje, pitanje kako si, na primjer. Da. Aleksandra, kako se boriš sa medijima? Kako se boriš sa natpisima? Koliko ti prijaju stvari koje se pišu o tebi? Lepe, manje lepe, ružne, katastrofalne? Ma, mene to ništa ne zanima. Stvarno? Stvarno. Ranije me je to pogađalo kada sam izašla iz realitija. Dosta me je to pogađalo nekako sam se suočila sa svim tim natpisima i ostalo, da se razumemo, 80% su laži. Ali nekako, ako si primetio, otišla sam u neku ilegalu. Gledam da svoj život okrenem ka nekom drugom smeru, da prosto ne želim da me javnost poznaje kao neku devojku koja je iza sebe imala, ne znam, možda loše izbore muškaraca, devojku koja je iza sebe imala, ne znam, turbulentnu mladost i ostalo. Ne, ja želim to totalno da promenim jer ja sam sada majka i nemam ja više prostora da bih takve greške pravila i zato sam i nekako otišla u neku ilegalu, na neki način. Ali evo, došla sam kod tebe i čast mi je. Da, i večeras ćeš da potvrdiš ono što je istina i da demantuješ ono što je laž, verovatno, je li da? Da. Dobro. Koliko puta si lupila glavom u zid da bi se opametila? Koliko hoćeš. Je li dosta puta? Da. Da. Nekako mislim da, okej, pričali su meni ljudi oko mene, ali dok sam ne naučiš, džaba to sve. Ja sam jako tvrdoglava, ja nikoga ne slušam u životu i mrzim. Ne podnosim, znači, kada mi ljudi pričaju, nemoj ovo da radiš, uradi ovako, to je bolje za tebe. Pusti ti mene da ja uradim, pa
I ako ja pogrešim, bar sam ja pogrešila. Ne volim, ne podnosim kritike. Kažeš da je 80% neistine o tebi pisano u medijima i sve to. I nekako, posle toga si mi rekla da se trudiš da zaboraviš te neke stvari. Koliko je teško zaboraviti neke stvarno ružne stvari pisane o tebi u medijima? Pa znaš šta, ja sam svesna da to mene prati. Aha. Prosto to je tako i dok li god me ima u medijima, biće, razumeš, biće i tih loših komentara i tih loših natpisa koji su bili o meni, ali ništa to mene ne pogađa, ništa se ja ne obazirem na to, jer ja znam ko sam i šta sam i meni bitni ljudi znaju. Da, mislim svaka čast kad možeš tako, kad prosto imaš taj stav. Napravila sam tako nešto u glavi, kako da ti objasnim. Napravila sam, ne znam, ne dopuštam da me to pogodi niti da mi to priđe previše blizu. Ja sad moram sa ljudske strane te pitam, kako te ne pogode stvarno bilo ružnih natpisa? Kako te ne pogodi ružan natpis neki o tebi, a ti znaš da li je to istina ili nije istina? Pa znaš šta, zato što ljudi koji su oko mene, oni znaju ko sam, šta je istina, šta nije istina i to je ono što je meni najvažnije. Naravno, nije mi bilo sve jedno. Milion puta sam htjela i da tužim i neke kuće i ostalo zbog tih laži. Pa možda čak i jedno vreme nisam ni želela da izađem iz stana. Jer... Što? Zbog sramote, zbog čega? Da. Bilo te sramota? Da, bilo me sramota. Ja sam inače po prirodi jako stidljiva. Iako to možda tako ne deluje. Nije mi bilo sve jedno prvenstveno zbog moje porodice, jer sam možda njima priredila neke stvari da čitaju takve natpise o svom detetu, na primjer. To mi nije bilo sve jedno uopšte. Moje sestri, tetkama, cijeloj familiji. Ali prosto to nije u moje moći. Ja da sam mogla da biram, ja ne bi nikako dozvolila da se takve stvari pišu, ali dobro. Bilo pa prošlo. Opet, ja mislim da je najvažnije ono što jesam sada, a ne ono što sam bila nekada. Ovdje u ovoj emisiji pričamo i što si bila nekada i što si bila i što si sada i što ćeš biti. I ajde večeras da spojimo prošlost, sadašnjost i budućnost i da razgovaramo o tvom liku i delu, o tvom životu, o tebi. Jesi spremna za pretres? Da. Hvala. Poštovani gledaoci, počinje pretres sa Aleksandrom Nikolić. U Beogradu 28. januara 1998. godine rodila se Aleksandra. Da. Se sećaš koliko si kilogram imala na rođenju? 2,5 kilograma. Bila sam sitna beba. Sitna beba. Da. Ti sitna beba, ali majka krupna. Da. Je li tako? Da. Koliko je istina da je tvoja majka imala 130 kilograma kada je bila u drugom stanju sa tobom? Kako to znaš? Kako je moguće? Da, da, mama je jela i samo onako, znaš, to je bilo tako ranije, jedi što više da to sve ode na dete. Međutim, to ništa nije otišlo na mene, sve na mamu. Sve na mamu otišlo. Da, kako je prošla mama na porođaju? Je li ti govorila nekad? A, okej. Lepo, fino. Koliko godina imala mama kada je ostala u drugom stanju? Mislim, 32. 32. Majka Slovenka, otac Aleksandar, je li tako? Tvoji roditelji su se uzeli, mladi su bili, je li tako? Pa da. Da, oni su se upoznali, nikada oni nisu bili u braku, ali to je bila ljubav na prvi pogled, kako je meni mama objasnila, upoznali su se u inostranstvu i mama se odmah zaljubila. Odmah se zaljubila? Da. Pa i tata, verovatno. I tata, da. Oni su se jako voljeli. Oni su se jako voljeli. Jedno vreme, da. Reci mi, imaš sestru Jelenu, 15 godina stariju od tebe, je li tako? I imaš polusestru Anu, sa tatine strane. Da, mislim i Jelena mi je polusestra sa mamine strane. Sa mamine strane, da. Oni su imali, znači, iza sebe po jedan brak. Pa, moja mama je imala jedan brak iza sebe, da, a tata je, ne znam, ta devojčica Ana je mala stvarno, on je nju upoznao dosta kasnije. Da. Da li je mama bila venčana sa čovekom sa kojim ima ćerku, Jelena? Da. Jeste, bila je venčana, da. A što je, mislim, što je došlo tu do raskida? Pa veruj mi da ne znam. Ne znaš, nisi išla? Ne znam, ne znam, zaista, ne znam. On je i preminuo skoro, tako da ja stvarno ne znam. Dobro. Kao mala živjela si do neke pete, šeste, sedme godine na selu, mjesto Drenova.
Da, ja ne mogu da verujem kako si to sve pronašao. Znači, pa ja, dobro, da, pripremila da, sam se. Da, živjela sam sa bakom. Mm-hmm. Ja sam se rodila u Beogradu, ali moja mama je morala da radi, nas dve smo bile same. I ja sam odrasla kod bake. Bila sam malo kod bake na selu, malo kod tetke, pošto imam i tetku isto i ona živi na selu tamo kod Prijepolja. Koliko je istina da u tom selu bilo vrlo malo stanovnika i vrlo malo kuća? To je tačno, da, to je tačno. Sada nema nikoga tamo, pusto selo, što mi je jako žao. Tu je jedna šuma pored naše kuće, velika livada, baka je imala životinje. Uzgajali smo tu svašta i... To svašta, boga mi, bile su svinje, kokoške. Da, da, svinje, čuvala sam svinje kad sam bila mala. Mm-hmm, i muzla sam krave. Kod tetke. Da, kod tetke sam muzla krave. Sa koliko godina si naučila da muzeš krave? Pa ne znam, bila sam baš mala. Možda sam imala 5 godina. Mm-hmm. Jel bi umjela danas? Pa da, što da? Ne. Ja se ne libim toga. I ja smatram da su ljudi koji žive na selu nekako najsrećniji i po meni najpravedniji ljudi, onako, znaš. I oni imaju taj neki mir i nisam to razumjela kada sam bila mlađa, ali sada kapiram. Da. Zašto ljudi toliko potenciraju, ono, ne znam, kada dođu u neke godine, otišao bi na selo i ostalo. Tvoja baka Ružica, koliko ima godina? Joj, baka ima pa skoro 90. 90? Da. Gde ona sad živi? Ona je kod te tetke. Ona je kod tetke, jel' tako? Da. I u kakvim si odnosima sa bakom? Pa super, ali baka je jako bolesna. Uh-huh. To je ta neka staračka bolest, demencija. Ona apsolutno sve zaboravlja, i ali zna ona ko sam ja, prepozna ona mene. Ja sam baš bila, kad sam bila trudna kod nje i tako pričale smo. I baka je jedna super žena, borac. Imala je veliku životnu ulogu, a to je da izvede na pravi put 5 dece sama. Pošto je moj deka rano preminuo, bio je mlad. Mislim da ima 40 godina, nisam ja njega ni upoznala. I baka je ostala sama i sve je ona to sredila. Ona je jedna divna žena, vredna žena. Doduše, jeste me tukla kad sam bila mala, bila sam jako nemirna. Dobro. ali ovako, sada kada malo razmislim i sve to, ona je jedna baš, baš jaka žena. Ona je i dan danas nasmejana, pozitivna i jako lepa žena. Ima onako krupne plave oči i onako, baš je lepa. Baka, kažeš da ima demenciju, da, da, ali te poznaje. Pa da, samo što moram svaki put kad se čujem s njom da je kažem da imam bebu, ona to zaboravlja. I tako, eto. Mm-hmm. Jesi rekla baki sve što si imala da kažeš? Ne, ne. Ja se redovno setim da pošaljem šta treba, neki mali znak pažnje i ostalo za nju i tetku. Svaki mjesec ja to obavim. Šta znači mali znak pažnje? Pa čisto eto neki novac da kupe nešto, da odvede baku kod frizera ako trebaju neki lekovi ili nešto, neke potrepštine za kuću. Ja to uradim jer sam ja njoj zahvalna, ona je mene čuvala kada sam ja bila mala i prosto to je moja krv. Ali nisam, kako sam odrasla, nisam toliko vremena provodila sa njom i to mi je jako, jako, jako žao. I eto, ako dragi Bog da, ja se nadam da ću uspjeti da u neko skorije vrijeme odem dole, voljela bi. A šta nisi rekla baki što si trebala da kažeš? To što je ostalo negdje nedorečeno sa tvoje strane? Pa, nemam ja šta njoj da govorim, nešto specijalno, ali voljela bih malo više vremena da provedem s njom. A jesi joj rekla koliko je voliš? Mislim, dok nije baku zadesila bolest. Jesi rekla koliko je voliš? Jesi joj se zahvalila za sve što je učinila za tebe dok te je čuvala? Pa, jesam. Ja sam uvijek bila zahvalna. Znaš, ja sam uvijek bila ono vaspitano dete, što bi se reklo. Na stranu što sam ja nemirna ovako. Ali nisam joj možda pričala koliko je volim, koliko je ona divna žena, nisam joj to možda davala do znanja, ali sada kada sam bila, eto, posljednji put dole, znači to je bio neki januar za Božić, jako sam je ljubila, izvini, malo mi je teško kad pričam o tome, jako sam je ljubila, grlila i ono, to je jedna žena love. Eto. Koja je rečenica ostala onako tebi urezana u glavi? Od baka Ružice? Pa nemam sad tu ja neku rečenicu. Moja baka je onako, kako da ti kažem, šaljivđija. Ona se šali. I jedino što mi je ostalo u glavi od nje jeste da moram da zadržim taj vedar duh, kako god šta god bilo oko mene. Jesi je poslušala?
Trudim se. Trudiš se i dan danas. Da. Dobro. Majka Slovenka, otac Aleksandar. Mama, čime se mama bavila? Mama je bila pevačica, ima svoja dva albuma. Nakon toga je držala kozmetički salon u Slaviji, pa je onda držala isto i neki butik, pa je držala isto kao neku, kako bih rekla, kafanu. Ja sam tada bila mala. A sada ništa ne radi, kući je samo. Mama se nekako borila kroz život, je li tako? Pa da, mislim. Borba. Život je borba. Aha. Hoćeš, nećeš, imaš decu, moraš da se boriš. Da. I kad ti je teško, ti moraš da nastaviš dalje. Znaš, mame, ne mogu da dozvole sebi da im bude loše ili nešto. Da. To je tako. Je prebacila to na tebe, tu snalažljivost i tu borbu? Da. Jest? Da, ali ja mislim da sam ja sama takva po prirodi. Da si tako rođena? Da. Kakav su brak imali tvoji roditelji? Pa oni nisu bili u braku, živjeli su zajedno. To jest, kakvi su i vanbračna zajednica? Da, da, pa znaš šta, otvoreno da ti kažem, oni su se jako volili do jednog određenog vremenskog perioda, međutim kasnije se to, taj odnos pokvario, nije štimao. Bile su neke ružne stvari između njih, ali ja baš ne bih voljela toliko da pričam o tome. Sve svemu, ja sada kada vratim film unazad, ja bih nekako ljudski je oprostiti neke stvari. Moj tata isto ima meni što da oprosti, kao i ja njemu. I najbitnije je biti u korektnim odnosima. Ja nisam njega videla dugo, ali ne gajim nikakvu mržnju, niti neki animozitet prema njemu. Njihov odnos je njihov odnos, ja u to ne trebam da zalazim. A i mama je isto nekako ispustila loptu i okej je sve. Ti si dosta toga iznosila u javnost i dosta toga si govorila... Nažalost. Kaješ se zbog toga? Da. Jako. Pogrešila si? Da. Dosta sam pogrešila. A zašto, konkretno, zašto si pogrešila? Pa možda iznošenje nekih stvari, to iz porodice, kada se to desilo, mislim, to se desilo u situaciji kada sam ja nešto pričala sa jednom učesnicom i oni su, nisam znala da to kamera može da dohvati, da to može da snimi, jer su svi spavali, pritom ne znam ni gde mi je bila bubica, niti bilo šta, i oni su to snimili i zatekli su me, ja sam bila nešto bolesna, ležala sam na krevetu ukočena i oni su pustili taj snimak i pitali me o čemu se radi. Gde sam ja, ja sam bila stvarno klinka, kada ti pogledaš, bila sam baš mlada, kada sam ušla u reality, što sam imala 21, 2 godine možda tako. Prvi put sam imala 20 godina, ja mislim. I nekako da mi je sada ovo razmišljanje, nikada ne bih te neke stvari pričala, jer znaš šta, svašta se dešava u svakoj kući, ali nije sve iznešeno javno. Samo što su, oni mene pitali, ja sam to iznela i to je to. Ja ne volim da pričam o tome i nekako sam to prebrodila. Ali to negde ostane urezano, je li tako? Pa mislim, naravno, znaš šta, pa ti dete kada odvojiš od igračke, veruj mi da to kasnije ima posledice na to dete. Veruj mi da ima. Kada ima neku, na primjer, omiljenu igračku i sada ti dođeš i odvojiš to dete od te igračke i kažeš ne može više ta igračka, ostanu neke posledice u, na primjer, nekim daljim odnosima i ostalo kao... Da li ti imaš posledice zbog tvojih roditelja? Pa ne mislim da imam zbog mojih roditelja. Ja mislim da... Ne mogu ja da krivim njih i njihov odnos zbog nekih mojih možda loših izbora, loših odluka u životu. Prosto mislim da je to sve tako trebalo da bude. A zbog čega ti kriviš tvoje roditelje? Ne krivim ih nizašto. Ne kriviš uopšte? Ne. Ne. A su krivili oni tebe? Pa, sa pravom. Da. Imali su prava da to... Da. Sa pravom. Nikome nije prijatno da mu dete ode negde, razumeš, na televiziju i da tamo pričaju svašta. Mislim, eksponiraš javno svoju porodicu i sve. Pristaneš na to. Nikome ne nije terao ni nešto. Ja sam pristala na to. Ali sada kada vratim vreme unazad, kad bih mogla da ga vratim unazad, ne bih toliko dopustila da me ljudi upoznaju, pa čak i te neke stvari. Najsitnije te detalje. Najsitniji detalje, da. Da. Aleksandra,
Da li ti je otac rekao nekada da te voli? Da, kad sam bila mala, da. Jeste. A ti ocu? Pa jesam. Jesi. Isto kad sam bila manja, da. A što se razmišljaš kad te pitam to? To je bilo davno. Davno? Da, da. Ja mami, da danas tako kažem. Volim te najviše na svijetu, rekao, mama, hoću da mi pružiš ljubav, ja sam jako nežna, hoću malo ljubavi. Ona je sad usmerena na unuku. Jasno. A ja? A ti ovo. Da li si ti žena kojoj fali ljubav? Da li si ti žena koja nije dobila dovoljno ljubavi u životu? Mislim da sam u životu tražila uvek ljubav. A šta si dobijala? A, šta sam dobijala? Pa, znaš šta, mislim da sam tražila uvek ljubav u životu i tražila sam to možda od pogrešnih ljudi. Nismo svi isti. Jesi tražila ljubav od roditelja? Aj sad smo na temi porodice tvoje konkretno. Jesi tražila ljubav od roditelja? Ja sam imala uvek ljubav od mame. Dobro, a od tate? A od tate, pa, manje više. Moj tata je onako strog čovjek naš. On je onako, kako da ti kažem, ne ume on nešto da iskaže emocije. Ne ume da pokazuje emocije. Da, ne ume da pokazuje emocije. Ali to je okej, mislim. Prosto takav je. Koliko je istina da si kao dete i kao možda čak i tinejdžerka, pa možda i u pubertetu, pred svojim očima imala sliku porodičnog nasilja? Ne bih se vraćala na to. Na to se ne bih vraćala, to je nešto, ne bih to baš komentarisala, eto. To je tvoja prošlost, to je negde život koji je iza tebe. Dobro, mislim, da, nego... Ti si negde govorila o tome. Jesam, znam da sam govorila o tome, ali bilo je tu raznih situacija, dešava se prosto, šta da radiš, ali to sam isto zaboravila. I to su one slike iz prošlosti i... To je bilo davno, svako pogreši u životu, nažalost, i tako je to. Ja ovdje imam par krucijalnih pitanja kada je u pitanju tvoje detinjstvo i tvoja porodica. Naglašavaš mi kroz emisiju da si krhka, da si nježna. Ja sam. Da si pravična. I sve to nekako, sve je to lepo i sve je to dobro. I sad hoću da ti pitam, ti kao takva, trenutak kada je u tvojoj kući haos i katastrofa, Aleksandra je tada mala i ima koliko godina? Tinejdžerka sam bila. Srednja škola. Da, da. Srednja škola. Završavala srednju. Završavala srednju. I kada u trenutku vidiš haos i katastrofu... Neslaganje, da kažem. Neslaganje tvojih roditelja. I opet se vraćam na to da si ti govorila o tome ružno ponašanje neko koje se dešavalo u tvojoj kući od strane tvojih roditelja. Šta kažeš ti? Šta kaže tada Aleksandra? Šta kaže Aleksandra kad vidi majku uplakanu? Pa, znaš kako, pravo da ti kažem kako sam ja tada razmišljala, veze nemam, gledala sam samo da to prestane na neki način i to mi je baš teška tema i volela bih nekako da se uopšte toga ni ne sećam i ja sam to izbrisala totalno iz svoje glave kao da se nije ni desilo. Ja sam tada pomislila da je najbolje za mene i za mamu, nekako da krenemo svojim putem, dok ona i tata ne reše svoje probleme koje su imali i tako smo ju radile. Jesi ti bila ona tačka mira između svojih roditelja? Jesi pokušavala da svoje roditelje smiriš? Pa jesam. I... Nisi uspevala? Pa ne, ali znaš da ti kažem nešto, ja sada baš iz tog razloga ispuštam loptu sa ocem mog deteta. Dobro. Jer ne želim... Zato što si to videla u... Pa da, ne želim svađe, ne želim nemir, ne želim ništa loše, jer znam kako to može da utiče na moje dete. Da li te je otac povredio, Aleksandra? Nije. Nije? Ma nije. Jesi ti povredila oca? Možda jesam. Okej, povredio. Kada kažemo povredio, možda me je nije nikada meni ništa loše uradio, ali... Pričam emotivno, pričam sa strane roditelja. Da, emotivno kada bi pričali... Znaš šta, prosto svako od nas je drugačiji.
Ne mogu ja da tražim nešto od nekoga koja je totalno drugi tip osobe od mene i to je to. Ali ja sam njemu zahvalna što je on moj otac i prosto što više nemamo problema kako smo imali. Aleksandra, koliko dugo nisi videla oca? Dugo. Preko 10 godina, dugo. Da li želiš da ga vidiš? Da li imaš potrebu? Da li se čuje? Pa, da, u kontaktu smo oko neke dokumentacije i oko nekih stvari. Da li želim da ga vidim? Pa želim, što ne želim. Šta bi mu rekla? Tata. Ne znam. Nisam razmišljala o tome. Je li on video tvoju ćerku? Ne. Je li te to boli? Poslala sam mu sliku. Dobro. I video je na slici. E sad uživo je nije nikada upoznao. Ali volela bih da dođe do toga jer on je njen deka. Da. Je li bi volela da imaš porodicu na okupu, da svi sednete zajedno? Kako ne? Pa to, ko to ne želi? Ali prosto život je takav, život je naš. Ljudi se razilaze, neko ne pronađe zajednički jezik sa svojim partnerom i to je okej. Tvoja majka je u jednom trenutku tebe ostavila kod svoje bake i morala da ode u inostranstvo. Da. Egzistencija u pitanju? Pa naravno, novac mislim. Novac, da bih mogla da preživi, da bi mogla da kupi sve što treba, da obezbedi tebe i nju. Da. Je li tvoja majka namučena duša? Mislim da jeste. Nemoj mislim, je li jeste ili nije? Šta ti kažeš? Pa, jeste. Znaš, ljudi su joj jako povredili i zbog toga je moja mama postala nekako sada, kako da ti kažem, hladna. Ona nije imala sreće u prvom braku, nije imala sreće u drugom. Ne, ja kažem šta je ovo. To je u vezama. Da, reku šta je ovo. Kod mene u familiji sve žene se razvele. Ja ne znam šta je ovo stvarno. Ovo je rekao, neka karma, nešto. Zeznam se. Ali nije imala baš sreće u ljubavi. Nije. Što ja njoj uvijek kažem, znaš, mama, trebala si naći nekoga prosto da ne znam, sada u ovim godinama usmete zajedno da popijete kafu, da pričate. Znaš, ona ti kaže neku lepu reč. Jer prolaze godine, znaš, ona, evo, koliko ima godina, ono 65. godište. I svako od nas ide svojim putem. A žao mi je što nije pronašla, da kažemo, nekog partnera sa kim bi starila. Ali nema veze, tu sam ja, tu je Jelena, tu je Leona. Njoj je sad centar sveta Leona. Da li se plašiš ti porodične karme? Porodične karme? Aha, da ne ostaneš sama, da možda ne doživiš sudbinu sa te ljubavne strane kao tvoja majka. Ne. Ne? Da. Imaš strah od samoće? Pa, nekad mi toliko prija samoća, ali u suštini ne volim da budem sama. I da, teško mi je da ostavim nekoga i teško podnosim kada sam ostavljena. Kaže, majka je morala da se snađe, imala je tezge do 4-5 ujutru, kasni jutarnji časovi, morala je da peva. Ja sam sedela u toj kafani tu, čekala mamu da završi, jer nije imala gde da me ostavi. E, pa da, mama je, znači, mene odgajala, same smo bile. Moja sestra je tada, ja mislim, živjela isto samostalno, nije bila u istom gradu gde smo bile i mi. I da, dešavalo se da je mama pevala i ona mene, nije to bilo do 4-5 ujutru, možda je najkasnije bilo do 2 ujutru, eto da kažemo. Da je pevala i povede mene sa sobom, ja onako sednem, mama peva, naručim ja šta ću tu da jedem, pijem kuću. Svi onako oduševljeni sa mnom, ja bila mala, slatka, imala neku plavu boju kose. I da. Nije to meni ništa strašno, ali hoću da kažem koliko je ona borac kad je ona vodila svoje dete u kafanu, da je ona pevala i čuvala mene i radila i trudila se i sve u svemu. Jer nije imala drugi način, nije imala drugi izbor. Pa moja mama je počela da peva jako mlada i prosto to je bio posao.
Kasnije ona, ja sam ti rekla da ona menjala zanimanje više puta, da je i otvarala i salone i ostalo, ali nešto u čemu je bila najbolja je bilo pevanje. Ona je radila kao... Bila jako lepa žena. I ona je radila i kao tetkica u školi. Jeste. I zbog bolesti ona je morala da napusti posao. A da, mama je bila jako bolešljiva i imala je probleme sa bubrezima jedno vrijeme. Pritisak, ne znam šta je sve tu bilo u pitanju. I mislim da su neke situacije dosta uticale na nju kako je, kroz koje je prolazila životno. Znaš, stigne te to kad tad. Radila je u školi gde sam ja, to je tu kod nas u kraju, preko puta moje zgrade. Radila je u školi isto jedno vreme, ali kratko je to bilo. Kratko, da. Da. Aleksandra, kada majka povede tebe u kafanu i ti moraš tu da čekaš, ti si mala, ona mora da zaradi novac da bi imali šta da jedete na kraju krajeva, da preživite. Da. Gde je za to vreme otac? Da li si ti kao mala pitala gde je tata? Pa ne, zato što ja nisam imala tu očinsku figuru od početka i samim tim to nije ni falilo. Ne. Nije. Pa nije, zato što nikada to nisam imala. Jel te to bolelo kao dete? Kao dete ne. Ne. Kao dete ne. A kad je zabolelo, Aleksandra? Kada sam se nekako uozbiljila i kada sam postala možda svesna svega, možda je to na neki način uticalo na mene. Ali tada dok sam bila mala, mi to nije predstavljalo kao neki problem. Nije, jer prosto ja sam naučila na mamu i samo mama postoji za mene. Da. Da li je, konkretno, da li je tvoj otac bio nasilan prema vama? Ja ne bih uopšte pričala o tome. I kada suma sumaru, sada pogledaš to detinjstvo i to o čemu ti nisi želela večeras da pričaš i to što si iznosila i ono što se ne zna, znaš samo ti, verovatno postoji takve stvari, definitivno. Kako bi opisala tvoje detinjstvo? Neki bi rekli da je katastrofalno, neki bi rekli pa, bilo, ne ponovilo se. Šta bi ti rekla? Sad ti pitam najiskrenije. Kako bi ti opisala tvoje detinjstvo ako sve staviš? Ja sam imala lepo detinjstvo, ja nisam skudevala ničemu. Naravno, do nekog određenog vremenskog perioda kada mama više nije mogla da radi i ostalo, ali onda sam ja uzela stvari u svoje ruke. Sve u svemu imala sam lepo detinjstvo, ja sam odrasla sa bakom na selu, bila sam razigrano dete, nemirno dete, bežala od kuće stalno pa me nalazili ono svuda gde god sam mogla, ja sam pobegla. Imala sam lepo detinjstvo, te neke ružne stvari, veruj mi, bilo ih je manje nego ovih lepih, više je lepih stvari bilo. Više lepih stvari? Da. Da. I u suštini moje detinjstvo je bilo lepo. Tako bi ga opisala? Da. Dobro. Aleksandra, sa 18 godina, to je spomenula si mi da si preuzela stvari u svoje ruke. Sa 18 godina Aleksandra Nikolić napušta svoju kuću. Koliko sam ja negde čuo, dvoje pantalona, dve majice. Tako je i bilo. Jel tako bilo? Ponela sam 2-3 para farmerki. Mama isto pošla, nisam ja otišla sama. Ponela sam 2-3 para farmerki. Ne znam, 2-3 majice, to je to. Mama isto. Iznajmile smo neki apartman tu u gradu, nakon toga sam ja našla stan. U Sremčici? Ne, u Sremčici sam živjela kao mala. Kao mala si živjela, aha. Da, imala smo tamo veliku kuću, mama i ja. Mama je tad pevala. Bila je prelepa kuća, imala sam kućne ljubimce, kuce, mace, bilo je predivno, majke mi. Iznajmila sam taj stan, tu smo živjela mama i ja, da, otišla sam za inostranstvo. Radila sam kao promoterka, to znači 18 godina sam imala. Sa 18 godina ti odlaziš u inostranstvo? Da. Znači dete? Klinka. Ne znam gde je levo. Primorana da odeš? Pa nije mene niko terao ni na šta, nego je to bila moja odluka. To je bila moja odluka i ja sam to želela. Je li to bio jedini način, jedini izlaz? Pa nije bio jedini izlaz, uvek možeš ti naći razne načine, ali tada za mene je to bilo nešto što sam želela i na taj način sam mislila. Prilika nekada da odiš? Da, dobila sam ponudu od jednog čoveka koji ima tu agenciju. On to radi, ja mislim, i dalje.
dosta devojaka radilo za njega. Onda sam ja putovala vikendom za inostranstvo. Najviše sam radila u Austriji, prodavala sam one provete, znaš, u klubu kada priđu i kaže, a, hoćeš da popiješ? I onda ne znam, prodavala sam te provete. I tu sam lijepo zarađivala. Ono, okay. Da. Kada sam se pripremao za ovu emisiju, u medijima je pisalo da si ti sa 18 godina otišla u inostranstvo i da si radila kao animir dama. Ne, radila sam kao promotorka. Zašto su pisali tako? E, sad ću ja tebi objasniti sve. Nakon toga... Sjećaš se tih naslova? Naravno, sjećam se ja svega, da. Nakon toga sam dobila ponudu da... Drugarica mi je ponudila da odemo u Švajcarsku i da tamo, ne znam, radimo u nekom kao klubu koji drže tu ljudi sa Balkana. Tvoj posao je na neki način da ljudi koji dođu u taj klub, da im ti kažeš dobroveče, dobrodošli u naš lokal, zvajte, sedite, ugostiš ih na neki način i sad oni, na primjer, tebi naruče piće, ti dođeš tu, popiješ piće, to su neki kokteli za te devojke koje smo pile, i ti od svog pića imaš procenat. Kao što se radi danas i u klubovima, na primjer, ti promoteri. Razumem. Koji rade i tu u beogradskim klubovima, ne znam, što više pića naruče ljudi za njihovim stolom, oni imaju od toga procenat. E, tako sam i ja radila. I ovi tu sam stvarno lepo zarađivala. Bila sam po mjeseci, po dva mjeseca u Švajcarskoj, pa se vratim, ali, znaš, ipak je to kafana. Ipak je to kafana i tamo možeš svašta da vidiš. Je bilo neprijatnih situacija? Ma kako nije, mislim. Naši ljudi koji popiju, koji su pod desnom ali da je meni neko nešto uradio, ne. I koliko je istina da si ti zarađivala mjesečno do 5.500 eura u tom trenutku? Pa nije uvek, znaš, nije to bilo fiksno. Ali otprilike, najviše što sam zaradila tada kada sam radila jeste bilo 5.000 eura, što stvarno bila ogromna. Ali ti si, na primjer, Aleksandra, stvarno u tom trenutku, mislim, dete. Dete, mislim, da. Kako ti kažem? Pa tu sam već imala možda 19-20 godina, da. Pa dobro, eto, mislim, tinejdžer, kako da baš ne kažem, ali dete. I ti u tom trenutku zarađuješ 5.000 eura. To je ozbiljna suma novca za tako negdje lak posao za tebe koja nisi to imala u detinjstvu, je li tako? I odjednom tolike pare. Pa da, sada bi mnogo drugačije postupila s tim novcem. Stvarno. Šta si radila sa tim novcem? Pa ništa, plaćala sam stan, ne znam, išla sam na letovanje, nešto, šta, tada sam ja oko sebe vidjela devojke koje imaju duge kose. A onda, znaš... Hoćeš i ti, ja? Hoću i ja dugu kosu, što je totalna glupost. Pa vidim, vidiš ova kako ima lepa usta. Da, ajde, idem ja, umjesto da sam te pare ulagala, naravno, plaćala račune, sve sam imala apsolutno. Kući smo bili namireni totalno, znači, lepo nam je zaista bilo. Koliko istina ste tada prvi put imali pun frižider? A imali smo mi i ranije pun frižider, ali, znaš... Drugačije je to bilo kada se manje zarađuje, pa ti moraš da gledaš da li mogu da kupim ovo, da li... Tada nisam razmišljala, razumiješ? Kupim šta hoću, jede mi se, naručim hranu. Lepo mi je bilo. I meni i mami. Kažem ti, taj novac bi sada mnogo, mnogo drugačije iskoristila. Jel ti smeta kada napišu da si bila animir dama? Pa, znaš šta. To se tako naziva, taj posao. Kako ja to, mislim, znaš... Pa naravno da mi smeta, ali prosto to sam radila. Nije to, ljudi to mnogo drugačije tumače, povezuju sa nekim drugim zanatima, ali nema veze s tim. Ljudi to povezuju sa nekim najstarijim zanatima, sa... Sa svim i svačim, pa znam ja to. Lakim moralom, sa nemoralom, sa pijanstvom. Mislim, blud i razrod u narodu. Da, ali to zaista nije tako. Ti kada odeš tamo i kada si bila u Švajcarskoj i sve vreme si bila u kontaktu sa svojom majkom, je li tako? Da, jesam. Svaki dan. Da. Jel se majka brine u tom trenutku? Naravno da se brinula. Znaš, jer bilo pitanja, Aleksandra, odakle toliki novac odjednom? Kako? Šta? Pa mama se brinula, naravno da se brinula. Nisam ja njoj baš onako do tančina objašnjavala dobro kako to funkcioniš, ali znala otprilike da radim
tom klubu i ostalo. Mama za mene kaže da sam ja jako naivna osoba, što ja ne smatram. Ali eto, ja sam za nju naivna i uvijek se brinula da ne znam, ne krenem nekim lošim putem i ostalo, ali kao što vidiš, nisam. Da li si priređivala loše situacije svojoj mami? Pa mislim kako nisam samim tim što je gledala neke scene. To je nju onako baš raznelo, jer moja mama je isto jako emotivna žena i to je nju jako pogodilo. Jel se kaješ zbog toga? Da. Što si najgore ti priredila svojoj mami? Pa najgore što sam priredila jeste kada sam neke ozbiljne svađe u realitiju i to zaista ne priliči meni. To neko ružno ponašanje. Da, ružno ponašanje. Ali ja opet moram da ponovim to da sam ja bila stvarno jako mlada i nekako nisam znala ni težinu možda nekih stvari. Mm-hmm. Da. Ako pričamo o novcu i o svemu tome, koliko danas Aleksandra Nikolić zarađuje? Je li danas više od 5000 eura ili manje? Zavisi. Od čega? Zavisi. Trenutno stvarno lepo živim. Zadovoljna sam. No, to svi znamo, to vidimo si po slikama, po tvojim objavama. Ali ja, jel ti znaš da ja stvari koje su zaista onako najlepše u mom životu i najlepši trenuci i možda ja to ništa ne kačim po društvenim mrežama. Aha, kriješ to od javnosti. Da. Jel, o sreći se ćuti, to da. Hoćeš da kažeš. Da je ne bi neko pokvario. Da je ne bi neko pokvario. Su tvoju sreću pokvarili ljudi? Pa nisu. Nisu? Nisu. Mm-hmm. Ja se tu ne bih složio sa tobom. Molim? Pa dobro. Dobro, bilo je pokušaja, stvarno. Mm-hmm. Uvek ja nekako ne znam kako i ne znam zašto. Ne gajim mržnju ni prema kome. Uvek sam prijateljski nastrojena. Aj, su tebe mrzeli? Da, ne znam zašto. Ne znam zašto. Uvek sam imala, ne znam, problem sa ženama. Ne znam iz kog razloga. To nekako pređe u obsesiju, znaš, ta njihova, na neki način, mržnja. To pređe u obsesiju, u ozbiljnu. Mm-hmm. Ali ja i za neke osobe u mom životu koje su me možda i povredile, koje su mi načinile zlo, ja to sve opraštam i nekako ne želim nikome ništa loše. Ljudski, ali ja to stvarno mislim, jer ne želim to da gajim u sebi. Mm-hmm. Da, ljudski, jer onda bude samo gore meni. Ako si zarađivala sa 20 godina 5000 evra, jesi mi tako rekla? Nije uvek bilo 5000, nije uvek, ali je to velika suma novca. Par hiljada, da. Koliko je istina da si bila u Turskoj u ćeliji? Joj, da, strašno. To je istina. Ali na samom početku, ja opet uvek se vraćam na početak, mm-hmm. Na samom početku kažem zaista da ova priča nikog neće ostaviti ravnodušnim i da zaista ovo je jedna neobična životna priča. Mm. Stvarno jeste tako. Toliko toga ima što oni ne znate. Zamisli kad bi sve znali. Možda ti dobiješ neko pitanje pa ti iznenati. Možda. Slušaj. Šala na stranu. Stvarno, promijenila si 4 ćelije u Turskoj. Ma to je bilo strašno. Sad ću ja sve tebi da ispričam. A možete, čekaj. Zašto ti iz Švajcarske odlaziš u Tursku? Htjela sam da odem da nabavim robu, da kupim neku garderobu, da krenem da radim sa garderobom. Umeđu vremenu sam dobila ponudu gde su neke devike koje sam poznavala iz tog posla radile u Turskoj, isto u lokalu, isti posao kao u Švajcarskoj. Slično, totalno. I ništa, otišla sam tamo. Sama. Nije tamo ni bilo nešto, postoje sam par dana, bila tamo i to je sve. Da bi na kraju došla policija, uhapsili su nas tamo zato što nismo bile prijavljene. Na crno? Na crno, da, na crno sam radila tamo i bila sam u pritvoru 3-4 dana. I deportovali su me. Verovo ili ne, deportovali su me za Srbiju. I došla sam kući sa pasošem, samo pasoš, ništa, stvari ništa. Ništa više? Ma ništa, samo pasoš. Mama kad se nije šlogirala. Međutim, kasnije su meni poslate i stvari i sve ostalo. Nemam ja tu zabranu, niti bilo šta. Ali, zabrana je skinuta? Da. Uh-huh. Ali, koliko si imala zabranu ulaska u Tursku? Ja ne znam. Ja ti kažem, ja te sve ružne stvari odbacujem, nekako i zaboravljam. Dobro. Možda 2-3 godine, uh-huh. Tako nešto. I to je to. Mogu ja sad tamo lagano, ali nešto nemam želju. Loše iskustvo. Da.
Šta kažeš sebi bre kad si u ćeliji? No, ja sam bila u šoku šta me snašlo. Nisam mogla da verujem. Ono, gledam oko mene ono žene, stvarno kao iz filma, ono, zatvor, znaš. Pa mislim, zatvor. I jedna, sad ćem se onako, jedna je imala telefon, taj kao bila glavna u sobi, neki mali. Ja kažem, daj, molim te samo da pošaljem poruku. I ona mi je dala da pošaljem poruku i ono krišom poslala, ne znam kome je dal sestri, njen broj sam znala na pamet. Čisto da znaju, sam živa, zdrava, ne javljam se nikom ništa. Ali opet, ja to nekako ono prepisujem svoje mladosti, na iskustvu i šta, mlada, luda. Aleksandra, ti ulaziš u reality show program koje godine? Ne znaš? Mislim da je prvi put, da. Tu sam bila nešto kratko, 2-3 mjeseca, izašla sam. Da. Pa kako, sam ušla... kako si ti ušla u reality show program? Totalno neplanirano, kao da sam pala s Marsa. Nisam imala pojma ništa, ja to stvarno pričam, to je stvarno tako, nisam imala pojma ništa, kasnije sam ja znala gdje ulazim i ostalo, ali ja ušla u šoku. U šoku si, da. Da. Predložio mi je jedan novinar da uđem u reality. Ja sam rekao, hajde, što da ne. Ušla sam, oni su već svi navikli tamo na taj tempo i ostalo, ovaj, nespavanje i to. Ja sam to sve mislila da je to drugačije. I tu sam sadržala kratko, jer sam ja samo spavala. Izašla sam i sljedeće sezone, znači, sam ušla od početka. Bila sam u vezi sa jednim dečkom, razišli smo se i ja sam mislila da mi je to kao izlaz iz neke situacije. Opet pričam da sam bila jako mlada tada. Mm-hmm. Mislim, mlada sam ja i sada, imam 26 godina, ali opet mislim da sam toliko toga prošla u životu da... Ti si mnogo prošla za svoje godine. Da, da, da. Da. I i ušla sam tamo i tako je krenulo to neko moje reality učešće i postao sam neki način reality igrač. Da li je to bio pravi izbor za tebe? Da li je bio pametan izbor za tebe? Pa znaš šta, kako u koju ruku uzmem. Donelo je neke dobre stvari, a donelo je i neke stvari koje nisu dobre, ali opet ti to pristaješ svesno na to, znaš. Kada bi vratila vrijeme unazad, da li bi postupila isto? Ne. Naravno da ne. Promenila bih dosta toga. Prvenstveno, ne bih dozvolila da ljudi toliko dopro do mene, što sam ti rekla i malo pre, mm-hmm. znaju baš neke stvari koje nisu za javnost, koje trebaju da ostanu u četiri zida. Da li bi opet ušla u reality kada bi vratila vrijeme? Kada bih vratila vrijeme, da li bih opet ušla u reality? Ja ništa iz svoje prošlosti ne bih menjala, ali ako bi me pitao sada, definitivno mislim da meni više mjesto nije tamo. Ništa ne bi menjala iz svoje prošlosti? Ne bih neke stvari pričala, ali mislim da je sve to imalo svoje zašto. Znaš, nekako mislim da onaj gore sve to diktira. On zna najbolje. I misliš da ti je sudbina tako kako jeste, jel da? Pa mislim da je sudbina, ali dosta tu ima i do nas. Mi donosimo neke bitne odluke. Ali opet, mislim da je sve to trebalo tako da bude, da bih ja danas znala i da cenim novac, i da raspolažem lepo sa njim, i da vrednujem prave stvari. Znaš, dosta, dosta sam toga naučila i kažem ti, imam 26 godina, ali u glavi kao da imam 35. Života je natar, u stvari, da tako razmišljaš i baš to. Da, a opet sam u jednu ruku i veliko dete. Da. Da li je istina da si, ne znam gdje, u inostranstvu, bila privučena? Da li mora to? Da, desilo se, ali i to gledam da zaboravim. I to je tvoja prošlost? Da. Da, mislim, ali nekako, to sam, verujem i da sam to i zaboravila da se desilo uopšte. I jako sam osjetljiva na te teme, znaš, jako sam osjetljiva i danas kada pročitam u novinama, ne znam, muž prema ženu i ostalo, jako sam osjetljiva na to i nikada to ne mogu shvatiti. Kako jedan pravi muškarac može da dopusti sebi da izmaltretira nekog nežnijeg od sebe, slabijeg, razumiješ? Da, to se desilo, ali nekako sve se to vrati. Baš mi je malo, sad mi je malo konfuzija.
Razumijem te potpuno. Izvini. Razumijem te potpuno. Opet se vraćam na to. Pripremajući se za ovaj intervju, u jednom trenutku, u nekim medijima, to jest u medijima piše kao mala gledala je nasilje pred očima konstantno, a onda i ona u ljubavi to doživljavala. A taj muškarac danas nije bio sa mnom partner. On nije bio moj partner. Aha. A jesi nekad u ljubavi? To je bio komšija. A jesi nekad u ljubavi doživljavala pa vrstu, neku vidu? Neku vrstu, da. Jesam, da. Ali opet, nekako i to gledam da zaboravim. To, nažalost, to se dešava, ali nažalost, to se dešava i teško mi je jako da pričam o tome, ali ja sebi više nikada ne bih dozvolila neke stvari koje sam dozvolila ranije i to je to, ne znam šta bi ti rekla. Trudim se da budem okej. Trudim se da budem okej sad kad pričam o tome, nešto da ne pokazujem neku svoju slabost i ostalo. Jer tebi... Mene je sramota zbog toga što sam ja to sebi dozvolila. Uopšte. I sramota me je uopšte što se to zna. I sramota me je što me ti to pitaš. Jer znam da to nije moja sramota, da je to sramota te osobe koja je to učinila, ali mene je sramota što sam ja sebe dovela u tu situaciju uopšte da mi se takve stvari dešavaju, a možda sam mogla nešto totalno drugo. Ali opet kažem, takav mi je put bio. Je li to opet hoćemo da stavimo pod ono sudbina ili... ili možda negde loši izbori kroz život? Loši izbori kroz život i... prosto... loši izbori, definitivno. Nije to sudbina. To, ja sam malo pre tebi rekla, neke stvari jesu sudbina, neke stvari nam jesu od Boga, što nam je zapisano da možda da moramo da prođemo u životu, ali dosta toga imaju u našim rukama što je. A ja sam grešila dosta, ali dobro. Aleksandra, da li je istina da si bila u vanbračnoj zajednici? U vanbračnoj zajednici? Pa, živela sam sa... čekaj, Filip me je verio. Dobro. Živela sam sa jednim momkom, da. Ne u Srbiji, nego u drugoj državi. A je li istina da si sa njim dobila dete? Ne. Ne? U vanbračnoj zajednici nismo bili, ali da, bila sam trudna i to baš... I to je negde bolna tema tvoja? Pa, mislim, svakoj ženi, nažalost. Jel mogu sada ti postavim jedno pitanje, ali da bude negde kao apel? Tebe dosta vole žene i žene te nekako negde i prate najviše, čini mi se. Da, moja publika su mahom žene, da. I negde one se i poistovećuju sa negde tvojim nekim delovima života, ne sa svakim. Dosta žena ima, da, koje se poistovećuju. I verovatno dobijaš poruke, i verovatno dobijaš i podrške i svih tih žena i ljudi. Jel možeš kao apel da mi kažeš nešto vezano na tu temu? Ja ne bih baš voljela da pričam o tome. Baš ne bih voljela. To se desilo, da, to je istina, ali ne bih produbljivala. Jel možeš da daš savjet svim ženima koje gledaju ovo večeras? Jel možeš da im kažeš... jel možeš da im pružiš podršku, u stvari? Ja bih pružila podršku svim ženama koje same možda prolaze kroz neke životne situacije koje nisu ni malo lake. Svim majkama koje su samohrane, majkama možda i koje nisu samohrane, koje žive u bračnoj zajednici sa svojim partnerom i svim devojčicama možda koje prolaze kroz neke teške situacije u školi, koje su možda omalovažavane od strane nekih ljudi. I nešto što bih im posavetovala jeste da budu jake i da budu onakve kakve zapravo jesu i da se ne plaše ničega, nego da... Da si ti bila jaka? Da. Yes. I mislim da sam sad jaka. Ja sam jaka ličnost. I mislim da bi trebale te devojčice da idu ka svoje sreći kao i žene i da se ne plaše možda ako, ne znam, ja sad ako krenem iz početka, kako ću ja to, da li ću ja to moći, da li ja mogu sama, ma možeš sve ako nisi srećna u tome nečemu. Kreni svojim putem. Žena si, možeš sve u životu. Dobro. Kada je ljubav u pitanju, je li imaš sreću u ljubavi?
A čim pomenem ljubav, tebi osmeh na licu. Da. A? Aha. Pa trenutno imam sreće. Trenutno da? Trenutno imam, da. Ali ovi ranije... A inače ovako ranije si imala sreće ljubavi? Ne. Ne. Je li bilo trenutaka kada si ti u životu volela? Jeste. Koliko puta si volela? Pa, volela ono pravo. Znaš, ja jesam volela. Ili možda čak mislila? Možda si možda čak i mislila da si volela? Da. Ili kako već da ne zovete? Ono pravo sam doživjela sada. Dobro. Da sam stvarno spoznala šta je prava istinska ljubav i podrška. Volela ja sam Filipa, sa njim imam dete. To ja sam volela, da. Filipa si volela? Da. I sada volim svog partnera. Mislim, to ne može da se meni isači. Da. Je li u ljubavi bilo onih udaranja glavom u zid, što kažemo? Kako ne? Jeste? Kako ne? Je li bio trenutak kada si rekla meni ovo ne treba, šta će mi ovo? Jeste. Za koga? Pa za odnos sa Filipom, da. Aha. Jesi to shvatila kad si izašla iz reality show programa ili si to shvatila tokom nekog odnosa ili kada ti? Znaš šta, on i ja smo imali, ta veza nije mogla da počne, nije mogla da opstane zato što je nastala u okolnostima kakve jesu bile. Znači ja sam bila zauzeta, on se meni svideo, desilo se šta se desilo, tu nisu zdravi temelji i tu nije dobar početak. Kada nije dobar početak, a i on me je varao, imali ste prilike da vidite i neke situacije su se dešavale. On se tebi sviđao, je li tako? Da, zaljubila sam se u njega, da. Mislim, nikad nije prestajao da ti se sviđa. Da, tako je. Da, mislim, prateći i gledajući. Da, ali loši su temelji bili i prosto to je nešto što nije imalo nikakvu perspektivu zbog svega što se desilo. Ja neke stvari nisam mogla da progutam, da kažemo, a i on je sam po sebi karakterno dosta drugačiji od mene i prosto nismo mogli da nađemo zajednički jezik, ali ovim putem bi ja njemu poželjala sve najbolje, on je otac. Dobro, da, svakako ćeš poželiti mu za kraj, ali hoću te pitam, na primjer, da si Filipa, da ga nisi upoznala u okruženju u kom si ga upoznala, da li bi bila sa njim u vezi? Pa ne znam. Ne znam. Mislim, on je, verovatno bih. Verovatno bih. Koje su njegove mane? Mane? Joj, on ih ima mnogo. Pa dobro, imaš i ti, imam svi. Imam i ja, imam ih svi, da. Njegove mane. Ima on dosta i vrlina i mana. Pa to je moje sljedeće pitanje, samo čekaj da mi odgovoriš. Pa, eksplozivan je. Dobro. Dosta eksplozivan i... možda ga previše pogađa mišljenje drugih ljudi. A to su eto neke njegove mane. A koje su vrline? Samo da ti nastavim s manama. Ajoj, a ti imaš još mana. Da. Opasno si ti, Aleksandra, ajde. Ali ima... Prosto on je takav, on je ženskaraš. To je tako. I ja sam to znala. Ali sam opet... I prihvatila ga tako kakav jeste. I prihvatila sam ga tako kakav jeste, ali nadala sam se sve da to neće biti tako sa mnom. Međutim, prosto on je takav i to je to. Ja mislim da je fenomenalan kao prijatelj, ali kao partner nije za mene. Niti sam ja za njega. Njegove vrline, to si htio da me pitaš, ima dosta vrlina, on je zabavan. Mislim da u biti ima dobru dušu, ali... on to ne pokazuje, zato što stalno je nešto ljud, stalno je nešto napet, nervozan, onog jutrovog mraka. Čekaj, pre nego što si ti ušla u reality show program, ti si imala prilike da ga vidiš, ili tako da ga gledaš? Ne, mi smo prvi put, ne, on je ušao prvi put kada sam ja bila tada. Jel tada? Aha. Tada smo mi već krenuli neku vezu, pa se to nešto rasturilo i eto. Da. Aleksandra, reci mi, da li si imala tu uzvraćenu ljubav? Ako kažeš da si njega jedinog volela od tih bivših partnera, da li si imala... Sadašnji računam. Pričamo o svojoj prošlosti, sadašnji, si sama rekla da ne može da se meri sa tim. Da li si dobila tu ljubav? Da li si... On je mene voleo onako kako... Feedback imala. Da, ali to nije onako kako sam ja želela.
To nije onako kako sam ja želela i verovatno ni ja nisam ono što je on možda želeo. Voleo me jeste, ja to verujem, ali ovaj... Jel te bolela njegova ljubav? Da. Jeste. One ogromne rasprave, one svađe. Da. I njegova ljubav te baš bolela. Pa, da. Ali, videla sam da to nema nikakvu perspektivu i prosto završila sam taj odnos. Tvoja majka, Slovenka i Filip su imali loš odnos. Je li tako? Da. Nije loš. Ono, mama, naravno, nije se slagala sa mojim izborom, jer ono što je imala da vidi je bilo strašno. Pritom, i napolju neki problem koji smo imali on i ja. Nije bila nikako za to, ali kasnije je prihvatila to, jer ja sam ostala trudna sa njim i živjela sam ja kod njega doma. Da li su se oni čuli? Da li su oni bili u kontaktu posle toga? Jesu i videli su se. To je bilo i uvreda, to je bilo svega i svačega. Nikada on nju uživo nije vređao, niti bilo što ružno rekao. I moja majka kada je on došao i kada je ona njega upoznala. Šta je rekla? Ona je njega dočekala fenomenalno. Moja mama je stvarno tu bila jedna ozbiljna gospođa i prihvatila je to i kao što su i mene njegovi dočekali zaista lepo. Ali je ona prešla preko svega toga? Pa, nema ona šta da prelazi. On i ja imamo dete i to je moja stvar. To nije njena stvar. Ja nisam mala. Jasno. Da. Čuvene sarmice? Jo, da. Mama. Mama je hit. Nije pravila sarme na kraju. Kako? Nije pravila sarme. Nije? Ne. Što? Jer nije htjela zbog njegovog nekog ponašanja? Nešto drugo smo jeli. Ma ne. Šta ste jeli? Ne znam šta je bilo. Nešto drugo totalno. Nešto drugo? Dobro. Ali nisu sarmice bile. Nije ih probao. Okej. Tebe je Filip prevario sa Majom. Pa da, sa njom i sa još mnogo njih. I sa još mnogo njih. Da, samo što je za nju onako ostalo upečatljivo. Zašto, u stvari, ti si preko svega toga negde prelazila? Da, jesam. Zašto? Volela sam ga. Volela? Znači ljubav? Ljubav, jako sam ga volela i prosto, kao što sam ti spomenula, ja se plašim ostavljanja. Aha. I mislim da... Ali ja te na samom početku malo pre pitam da li se... plašiš negdje iz samoće. Da. Ti si meni, koliko se sad sećam... Rekla da volim da budem sama, ali na neki način se plašim. Jeste. Da. Tako da, prosto, ne znam, navikla sam na njega i... A i on ume sa ženama, mislim, obrlati ovako. A kako je on to tebe obrlatio? Pa. Kako? Da smo napolju, verovatno, ne bi mogao, ne bi prelazila preko takvih stvari. Kasnije sam prešla preko nekih stvari jer sam bila trudna i dala sam šansu mom i njegovom odnosu isključivo zbog našeg deteta. Međutim, to ne može čaša kada jednom pukne, ti možeš to da lepiš do sutra, opet nije to isto, curi svuda. Tako da ne može da uspe nešto što je u samom startu loše i... Koliko se god ti trudio, ne možeš da progutaš neke stvari. Ja, na primjer, ja sam vodolija škorpija. Kod mene ta škorpija, znači, ne mogu ja da pređem preko nekih stvari. Da. A ni on. A ni on? Da. Jel? Aha, dobro. Reci mi, koga je on više volao, tebi ili Dalilu? Tvoje mišljenje, iskreno. Ne znam. Šta misliš? Pa, voleo je on i nju, ali ja to zaista ne bih znala, to moraš njega da pitaš. Dobro, šta ti misliš? Verovatno si ti nekad sedala sama sa sobom i razmišljala o svim pitanjima koje sam ja tebe večeras ovdje pitao. Da, ali opet mislim da je svaka ljubav je drugačija. Drugačija. I mislim da se ne vole svi partneri isto. A koga on više volao, tebi ili nju? Ne znam. Stvarno ne znam. Stvarno ne znam? Ne, stvarno ne znam. A kako si gledala na njihovu ljubav? Ne baš lepo. Ne lepo? Kako mišljenje imaš o Dalili? Ja nemam problem s njom. Nemam problem s njom, ona meni ništa nije uradila. Niti sam ja njoj. Želim je sve najbolje, svu sreću tamo gde živi, sa partnerom, znam da živi u inostranstvu i to je to. Nemam problem s njom. Da. Dobro. Hoćemo dalje? Naravno.
Ajde. Optužila si Filipa za nasilje. Hoćeš da mi kažeš nešto o tome? Hoću, naravno. Pa da, ja sam bila u drugom stanju i neke stvari su se desile. Eto, ja sam skoro 4 mjeseca bila trudna tada, ili 4, ne znam koliko je bilo tačno. Da su izašle te prepiske njegove i od te devojke i još neke slike i svašta nešto, nema šta tu nije bilo. Da, ja sam ga optužila, ali ja se zaista kajem zbog toga, jer sve i da se ne zna šta desilo između nas, tome nije mesto doći na televiziju i pričati o tome, a trudna si sa tim čovjekom. Ali ja opet smatram da su tu dosta hormoni kod mene uticali. Žena je u drugom stanju, nije sva svoja, prosto tako je. Ne bi se ni zvalo drugo stanje? Da, a mene to sve jako pogodilo. Imala sam užasne svađe sa njim, to je bilo strašno i on se ponašao zaista kako ne treba da se ponaša muškarac prema ženi kada je u drugom stanju. Tako da, da mogu da vratim vreme unazad, ne bih te stvari pričala, ali to sam rekla na televiziji, tačno je. Hoćeš nešto konkretno da mi kažeš? U kojim trenucima je to bio baš prema tebi? Ma nije on malo sam ja to preuveličala. E, pa misli, ti si tako rekla? Da, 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 ja sam to malo preuveličala. A šta je onda, ako hoćeš da mi kažeš, mislim, kažeš nije bio toliko n***an, jel da? Pa nije bio, ja sam preuveličala. A šta je to bilo onda? Imali smo užasne svađe, prevare. Ko je koga varao? Ja njega ne, nikada. Ne, on je mene varao. Nikad ga nisi prevarila? Nikad. Ne. Ali je on mene povređivao tim stvarima koje je radio, tako da sam i ja gledala onda u tom trenutku njega da povredim. Ne razmišljajući o posledicama, ali A ti si negde javno govorila da je on tebe ne malo da je nešto, sad, mislim, da je nasrtao na tebe i ostalo. Sad mi kažeš da si ti to preuveličavala. Da. Ja ćeš sad da mi kažeš šta je konkretna istina? Ovo što pričam, preuveličavala sam. Preuveličavanje. A i sve i da se nešto, ne znam šta desilo. Pa to je tvoja osveta, u stvari ti si htjela tako da se osvetiš, da? Da. Da. Mi smo imali, da se razumemo, mi smo imali u tom trenutku užasne svađe. Šta znači to, Aleksandra, užasne svađe? Kako to? Pa kako da ti kažem, naprimjer, bio njegov rođendan, ja sam bila u drugom stanju, spremala sam s njegovom sestrom catering za tu proslavu, sve. Ja sam bila, ne znam, do 1:30, došla sam kući kod njega, legla sam da spavam, čekala sam ga da dođe, on je rekao da će za sat, 2, 3, 5, on je došao sutradan u 2 popodne. Ja sam imala neku žensku intuiciju, znaš, ono, da se nešto dešava, kasnije su izašle neke slike, najvažno, tu je ispala katastrofalna svađa između mene i njega, ja sam se pokupila i otišla, mislim, ja sam se toliko puta selila kod njega i vraćala da je to strašno. Sad, bila je priča da ti izbacio iz kuće trudnu? Pa, nije mi izbacio. Nije mi izbacio, ja sam sama otišla. Aha. Da. Sama sam otišla, pozvala sam svoju prijateljicu, pokupila sve stvari i otišla. Čak si rekla da te trudnu čupao za kosu. Je li to istina? To je došlo nekih trzavica, ali ne nešto toliko preveliko. Da. Dobro. Aleksandra, reci mi, kako danas opisuješ Filipa? Ako mi veruješ, ja ni ne razmišljam o njemu, ali stvarno sada imamo dobar odnos jako zbog deteta. Ja kažem, on je kao prijatelj fenomenalan. Kao partner mislim da nije dovoljno dobar. Je li ti to greška ili nije greška? Nije mi greška. Ja sam dobila jednog anđela iz tog odnosa sa njim i on je meni centar sveta. A koja ti je veza bila greška? Pa ne bih ja smatrala nijednu vezu greškom. I svake si nešto naučila? Pa da, kada pričamo o tim odnosima. Jesi svake veze, Aleksandra, takav utisak ja makar stičem, što se smiješ? Pa nešto, i svake veze, kako je bilo loše. I svake veze nekako povređena. Nisam, ma ne, nisam. Nisi? Pa nisam. Nekad sam i ja bila loša. Da li si ti malo Filipa cara? Malo. Aha. U smislu sam ga ili nešto tako. Ne, tukla ga nisam, ali jedno me je iznervirao pa sam ga gađala nečim. Znači ti si imala te trzavice, kako ti kažeš? Pa čekaj da ti kažem, ja sam njega uhvatila u prevari.
Dobro. On je znači ležao na krevetu, tu je bila devojka preko puta njega i ja sam znala šta tu sledi. Ja, mislim, ja sam uletela tamo, skočila sam na njega. Ali da sam nešto najgrebala i to ne. Nisi. Ne. Ja sam po prirodi mirna osoba, zaista. Evo, imao sam priliku da vidiš, ne znam, u šminkirnici, ja sam skroz normalna. I ljudi meni kažu, ja, pa kako si ti tako normalna? Pa, stvarno jesam tako. Samo ono, prosto okolnosti su bile takve. Eto. Da. Negde kruna, pričam trenutno i za sada, kruna vaše veze, vaše ljubavi, ne znam već kako da nazovem sve to, i kruna negde do sadašnjeg tvog života je ćerka Leona. Uh-huh. Je li tako? Trenutak kada si saznala si ostala trudna? Bili smo u Parizu kad smo izašli iz realitija i vratili smo se za Srbiju i tu su već počela naše svađe. Jedan dan trebala sam da gostujem u nekoj emisiji i ja samo odjednom, ne postoji razlog. Ja sam kupila test, radila test i ja sam videla da sam trudna i sada ja rekao, možda nije, ajde vidjet ćemo sutra, preko sutra. Ja sad znam da ostajem u drugom stanju, ja mu to govorim. On prvo nije verovao, mislio je da hoću da ga uhvatim na foru ili nešto, što zaista meni nije bio cilj. Ali ja sam bila najsrećnija na svetu. Jer to je nešto što sam ja želela. Ja sam želela da imam dete. I to dete je nastalo iz ljubavi. Mi se i ja smo voleli. Odnos je bio katastrofalan. Toksičnije nije moglo biti. Ali iz svega toga, eto, barem nešto dobro, naša devojčica i ona je moj anđeo, ja nju volim najviše na svetu i onako često razmišljam da li sam ja dobra mama, koliko sam, znaš, ne mogu da kažem za sebe sa sigurnošću ja sam dobra mama. Ja se trudim da budem dobra, dajem sve od sebe, što bolje mogu da budem. I trudit ću se u životu da joj pružim apsolutno sve da ima. Pre svega ljubav. I nekako ću gledati da se baziram da budemo prijateljice. Mm-hmm. Da može sve otvoreno da mi kaže. I onako mislim da će biti baš cool mama kada malo poraste. Sad sam stvarno i posvećena i dobra i trudim se i grebem i kad ne mogu ja se dižem zbog nje. Da, ko ti pomaže oko bebe? Mama najviše. Mama najviše, da. Mama. Dobro. Koliko se sećam, ti si u jednom trenutku izjavila, ispravi me ako grešim, dobro, da je Filip imao, da je Filip hteo da ti odeš. Je li tako? Pa u tom trenutku on i ja smo se svađali, raspravljali, on je pritom... Imaš neki poziv s tim, šta je beše bilo? Preko telefona smo se mi raspravljali, pa smo razmatrali šta je dobro, ali naravno smo se odlučili za to da je najbolje da se radi. Ko je razmišljao o tome? Pa u toj situaciji i on i ja. Jer odnos kakav je bio, naš. Svako bi razmislio. O toj toksičnosti o kojoj pričaš? Da, o toksičnosti pričam, da. I onda ste to presekli i rekli šta? Ja sam rekla da ja želim dete i tako je i bilo. Tako je i bilo. Reci mi, ovako, danas kada pogledam i tebe i njega i sama kažeš da je to bilo dosta ružnih scena, katastrofalnih i taj toksičan odnos, pa možda tvrdoglavi jedno i drugo, a i opet si rekla da ti nisi za njega i on nije za tebe. Nikako. Danas, da li on viđa Leonu? Video je, izveo nas iz porodilišta, došao je jednom da se upišemo kao roditelji tamo u opštini. I baš sada, evo, kroz koji dan je vodi kod njega moja mama i sestra. Biće dole par dana, mislim do 5 dana. I jako se radujem što će je upoznati njegova porodica i milo mi je zaista zbog toga. Je li ovo prvi put? Da ide dole, da. Da. A reci mi, da li je istina da si ti branila Filipu da viđa dete? Nikad u životu.
Nikad u životu. Znam da je on to pričao. Ali... prosto ja mislim da on nije možda mogao da se pomiri sa nekim stvarima i onda je on iz besa sve te stvari pričao, ali ja nikada u životu nisam njemu zabranila da on dođe u Beograd i da vidi dete. On je imao nekih problema, pa nije mogao da pređe granicu, da dođe kod nas, zbog nekih suđenja i šta ti ja znam. Vi ste upisani kao roditelji jedno i drugo, tako? Da. Ona nosi prezime? Car. Car? Aha. Leona Car zvuči jako. Da. A? Da. Da. Da, i tako će i biti. Vidim po njoj onako da je jako borbena. Na koga liči? Pa šta znam. Iskreno. Miks neki. Ona ima zelene oči. Onako, kad se nasmeje, ista je ja. A ovako, nekako mi liči na Filipovog tatu. Najviše, da, na Filipovog tatu. Ali kad se nasmeje, jako podsjeća na mene. Da. Aleksandra, sad dok o svemu ovome govorimo, i nekako vidim da ni tebi nije ni lako da pričaš na sve teme. Pa kroz nije. Kroz šta si sve prošla. Da. Ali sve si ovo negde ti izjavljivala i sve si Naravno, negde... Naravno. Pa to je ono što ja tebi pričam. Ja sam kriva što je došlo što sam uopšte došla u tu situaciju da meni neko postavlja tako razumem, pitanje. Razumem. A reci mi sad da završimo i sa ovom temom konkretno, šta je laž? Da li je laž da si ti njemu branila da vidi ćerku? To je laž. Ili je laž da je on tebe čupao za kosu dok si bila u drugom stanju? Pa laž je ili jedno i drugo. A zašto ste izjavljivali u medijima? Je li to u stvari mehanizam neke odbrane? Šta je to? Ili ste se svetili tako? Toksična veza, totalno. Sujeta, povređen ego, toliko loših stvari. A što si ti onda slagala da te on čupao? Pa eto tako. Tako mi je došlo u tom trenutku i to sam uradila. Je li to ta osveta o kojoj smo pričali? Pa na neki način, da, može biti osveta. Ja ne znam sad ko će kome da veruje. Tu su bile ozbiljne trzavice. Ovdje je moja draga Aleksandra, ko će kome verovati, ja nemam pojma. Ali ja slušam šta ti pričaš. Da. Dobro. Okej. Da li Filip plaća neku vrstu alimentacije, da li ti pomaže oko deteta? Naravno da. Leona dobija novac i od oca, ima sve što je treba i od mene i od njega. Da li ćeš biti najponosnija majka na svetu? Da. Hoćeš. A reci mi jedno ključno pitanje sada. Kroz sve ovo što smo ja i ti večeras do sada govorili i negde sve ono što ti kažeš da se i ne zna što je samo negde u tvojoj duši i sve to. I sutra Leona kad poraste i vidi sve te snimke, sve te natpise, kada čuje sve te priče i vidi mamu i tatu tamo negde na nekim društvenim mrežama i te svađe i rasprave, kako ćeš da objasniš tvojoj najvećoj ljubavi, u stvari Leoni, na koji način ćeš objasniti priču? Pa ja neću moje dete da lažem apsolutno ništa. Nemam razloga da je lažem. Ispričat ću je onako kako jeste. Ona će znati pravu istinu. Eto, to je ono nešto što je meni najvažnije. A to šta je bilo u mladosti i šta je bilo pre nje, to je, svako od nas greši u mladosti, svako od nas ima neke greške, ima neke mrlje u prošlosti. Svako od nas to ima. Najvažnije je od onog trenutka, od kada sam ja postala majka, da ja nemam nijedan kiks zbog nje, a i zbog sebe. To mi je nekako najbitnije i zato sam i donela neke odluke. Koje? Pa, na primjer, ja sam se razišla sa Filipom, mislim, mi smo se razišli i pre nego što se ona rodila, ali smo bili u kontaktu pa smo pokušavali to da zakrpimo preko telefona, nismo se vidjeli, ali sam nekako shvatila da je najbolje da on i ja budemo odvojeni zarad mira i zarad našeg deteta, koliko poznajem ljudi koji žive u vanbračnoj zajednici, koji su razvedeni, znači i dece. Pa ta deca su mnogo ispunjenija i srećnija ako ne gledaju svađe, ako ne gledaju neki loš odnos i ako nemaju pred sobom tu sliku, nego šta ja da živim s nekim da moje dete svaki dan gleda svađe, rasprave, ako prosto nešto ne ide, ne ide. Važno je ono kako je sada, a sada je, hvala Bogu, da kucam u drvo, odlično. Da. Sad si me podstakla da te pitam, ti ne želiš da tvoja ćerka
sutra gleda ono što si ti gledala, kao dete. Da, na neki način da. Iz tog razloga sam se i razišla sa Filipom. Ne bi to bilo isto, nisu oni slični, ali toksičnost je evidentna u jednom i drugom odnosu. Šta misliš, da li će se možda Leona u nekim trenucima stideti mame i tate? Ja ću se potruditi da ne dođe do tih situacija. Znaš šta, ona je sad jako mala, ona ima 6 mjeseci. Da, sad je jako mala, razumem, ali mislim, Bogu hvala. Ali ostavit ću za sebe mnogo, mnogo nekih boljih dela koji će preovladavati. Koji će, u stvari, poklopiti ove, ono loše. Ovo loše. Da. Da. I ja mislim da nju ne treba da zanima šta je bilo pre nje. Misliš da je neće zanimati? Pa znaš šta, dete je radoznalo, verovatno, kao što ima, ne znam, mama, šta si ti radila, znaš. Ali, e, da, evo ga šlagvort. Sama sebi postavila pitanje. Sutra Leona kad dođe i kad kaže to, mama, šta si ti radila u mladosti, šta ćeš da kažeš Leoni? Pa ja ću nju reći. Evo iskreno sad. Pa sve kako jest, da sam grešila, da sam donosila pogrešne odluke, da sam svašta nešto radila, ali to je sve nevažno, to je bilo nekada davno. To je prošlost. Ko nije grešio danas? Ali ćeš i sve ispričati? Pa... ne baš sve. ne, nešto ćeš i da slažeš. Pa neću da slažem, ali možda prećutim. Da prećutiš. Da. Mm-hmm. Da. Da li postoje trenuci kada ti zagrliš Leonu u 4 zida i kada plačeš? Mm-hmm. Da. To se dešavalo. Uplašim se. Nekad je ovako, znači, to je bilo ranije, sada sam dosta bolje. Nekad je ovako pogledam i možda se setim nekih stvari i sve i onda malo se gledam realno na sve stvari. Pa kažem, Bože, da li ću ja moći, pa ona ima samo mene tu, razumeš? Mislim, ima i oca, ali trenutno je sa mnom. I ja sam glavni roditelj, jer ja sam ipak majka. Pa onda nekako kažem, Bože, ne znam da li sam dovoljno dobra majka, da li ću ja to sve moći da izguram, kako će ona da se nosi s ovim, s onim, kako možda sam ja njoj uskratila tu neku očinsku figuru da ima pred sobom, ali onda stanem malo trezveno, razmislim i kažem, čekaj, ovo je najbolje za nju. Ovo je najbolje za nju. Meni je bitno da je ona puna ljubavi, zdrava, prava, čista, uredna, da ima sve što treba. Mislim, kao što sam i rekla, nekad je bolje i kvalitetan raskid, razvod za dobrobit deteta, nego da gleda neki toksični odnos. Mislim, ona, ja njoj neću dozvoliti da i kada vidi neku moju svađu sa nekim, niti bilo šta, ja u mom stanu ne dozvoljavam da bilo ko slučajno povisi ton zbog moje bebe. Toga nema. Želiš da odraste u ljubavi? Samo ljubav, harmonija. Zdrave odnose, da gleda neke prave stvari, prave vrednosti, a ne neke budalaštine. Da li si ti kriva što će Leona odrastati bez oca? Kriva. Pa, ne mislim da sam kriva. Neće ona odrastati bez oca. Ona će imati svog oca, ali neće živjeti sa njom. Neće vidjeti mamu i tatu zajedno. Ispravit ću se. Da li si ti kriva zato što Leona pored sebe nema očinsku figuru? Jesam, ali to je za svačije dobro. U tom trenutku. Šta bi ovog trenutka, šta bi ovog trenutka rekla Filipu? Ma ništa, ja njemu nemam da kažem. Ja njemu zaista želim sve najbolje u životu, da uspe u svemu u čemu je naumio i to nemam ja šta njemu da govorim. On i ja imamo odnos takav isključivo oko deteta. Ostalo, šta on radi, s kim je on i ostalo, mene to ne interesuje. Ne zanima te u ovom trenutku? Ne. Mislim, ne zanima te sada? Ne. Mm-hmm. Ti si to tako rešila i prosto to je tako. Da. Da, dobro. Aleksandra, reci mi, kako mišljenje imaš o Anđeli Đuričić? Pa kako mišljenje? Ona je
Nazve smo se družile. Pa šta znam. Okej, imam mišljenje ja o njoj. Nije ona meni konkretno ništa nažal uradila. Neke stvari su mi ljudi pričali sa strane da je ona ovaj... Šta? Pa nešto da je govorila o meni što sam ja nakradno saznala, što ne znam da li je istina. Ali ovaj, ovako u suštini... imam okej mišljenje, samo što moram da ispitam da li su te stvari istina ili laž. A šta si čula? Pa nešto da je pričala nekim ljudima ovaj, da sam ja htjela nešto da uradim što u tom trenutku nisam htjela da uradim. Nevažno, totalno, van svega ovoga. Kako gledaš sada na ovu romancu ljubav nje i Gastuza? Pa ja bih joj želela zaista da ona bude srećna u ljubavi, kao i on. Ove, ali ja mislim da se ona neće opustiti onako totalno. Mislim da neće to dozvoliti sebi zbog toga što kada se opustila skroz, kada sam ja pobedila, nije prošla baš najbolje. Pa mislim da ona dosta strahuje, ali ove, da li to ima neku perspektivu, da li nema, vidjet ćemo. Gastuz mi je stvarno super. On je ove, odličan reality igrač i ovako je... prosto on mi je baš za to, on je pravi showman. Kako opisuješ Anđelu Đuričić? Pa ona je ovaj... Ne znam, kao da postoji... svako od nas ima dobru i lošu stranu, da se razumemo. Ovaj, ali mislim da... kako je opisujem? Opisujem je kao jednu devojku koja se dosta sada kontroliše i mislim da... da je nekako zalutala, da ni ona više ne zna naš da bi šta bi. Menja stalno te neke odluke njene. Mislim da se malo izgubila. Mislim da se malo izgubila, ali mislim da treba malo da se opusti, da bude malo opuštenija. Aleksandra, koliko je istina da ti je nestao, da ti je velika svota novca nestala? To je tačno. Jel' tako? Da. Negde oko 30.000 eura ili više? Manje. Manje? Da, ali isto ogromna cifra. Zaista, zaista ogromna cifra. To je novac koji sam ja zarađivala svo ovo vreme. Pošto ja... To je jedna fina garsonjera. Pa, ja sam to skupljala za tu kuću o kojoj pričamo. O kojoj si pričala. Da, za mene i dete. Ali eto... da, hakovan, da li mi je hakovan, to sada ispituju inspektori, ja sam svaki drugi dan ili u policiji, ili kod advokata, ili u banci. Nebitno koja banka, nećemo imenovati, ali da, nestalo mi je baš dosta novca, nije to 10.000 eura, nije 12, nego više. Ne znam, to me je tako poremetilo, to se desilo pre par dana, da sam ja ostala u šoku. Otišla sam u banku, nešto da završim i ja sada pitam njih tamo koliko imam novca na računu. Oni su meni rekli koliko imam. Ja sam ostala u šoku. Uzela sam listing i krenula sam da gledam. Koliko ti je ostalo na računu? E, pa ja to ne pričam nikome. nije mnogo, ali da kažemo, počinjem od nule. Nije baš nula, u plusu sam. Ali ako ti je nestalo 30.000 evra, onda je kao nula. Pa, skoro 30, da. Radi se na tome da se vidi šta se desilo? Radi se na tome, pa zna se da je to neko skinuo. Sada traže tu osobu na koga se vodi taj račun, na koji su prebacivane pare. Ja nisam vodila računa o tome jer sam bila u bolnici, imala sam visoku rizičnu trudnoću. Koliko si ti skupljala taj novac? Pa godinu dana. Godinu dana. Godinu dana i eto, preko noći je nestao. To nije preko noći, to se dešavalo od decembra prošle godine. Samo što nisam obraćala pažnju, jer sam bila u bolnici, porodila se, šok me strefio od svega, turbulentan odnos, mediji, ludilo, nisam vodila računa. I eto, ozbiljan novac su mi skinuli i traži se sada da vidimo ko je to. Ja verujem da ćemo pronaći. Treba baš inspektor da me pozove ovih dana i da me pita da li mi je poznata ta i ta osoba. Sad to kažu da je to neki... ozbiljna ekipa ljudi koja se time bavi, ali naravno policija može sve da pronađe, pa će pronaći i te osobe. I to me jako zabolilo zato što sam sama sa svojim detetom, samohrana sam majka, dakle, borim se, grebem i kad ne mogu, ja mogu zbog nje, znači da bi mi neko uzeo to tako.
Znaš. Tako da me to zaista jako pogodilo, pritom što još neke stvari ja finansiram i toliko toga. I bila sam loše, jednom, dva, tri dana, mada to se ne vidi po meni. Bila sam loše, bila sam u šoku, šta me snašlo. Nisam ja plakala i patila zbog toga, nego me je nekako stezalo u grudima, konstantno. I aritmije sam imala, pošto imala probleme sa štitnom žlezdom. Tahikardije, da ti ne objašnjam, život se odrazi. Stresan život se odrazi na zdravlje. Tako da me je to dosta pogodilo, ali evo, sad radimo na tome da se to ispita. Teško da mogu da vrate pare, zato što se radi o m-bankingu, znači hakovan je m-banking, a nije račun u banci, nije do banke. Pa eto, krećem iz početka. Mm-hmm. Još jedan novi početak, ali ja mislim ono da je to i poenta. Svaki put krenuti iz početka, znaš. Pa evo, kad si već sad mi dala i šlagvort, kad se sve kreće iz početka, danas si srećna, zaljubljena? Da. Jesi? Ispunjena? Da, ne možeš da zamisliš koliko. Dobro. I tu krećeš iz početka. Apropo, kao što si sad rekla, dobro je kad se kreće iz početka. On nije iz javnog sveta? Ne. Nije? Jesi zadovoljna? Jesi ispunjena ljubavlju? Jesi osjetila ljubav? Pre nego što sam uopšte stupila nešto sa njim. On je čovjek slušao mene u raznoraznim situacijama i kad se sve to dešavalo u javnosti i muke moje i plakanja i stresovi i nervni slomovi, ali on je neko ko, znaš, ima to u sebi da te pita kako si, jesi dobro, kako si spavala. To su one sitnice koje tebe čini srećnim, o kojima si pričala. Da, ima neke vizije kojima ja težim isto, ima neke želje. I mislila sam da znam šta je ljubav, ali ja sam mislila tek sada upoznala šta je kada te neko, kada te muškarac poštuje, vrednuje i kada ga ne zanima šta si ti nekada tamo radio. Da li voliš svog današnjeg partnera? Da. Da. Da li... Za kratko vreme. Za kratko vreme. Ne mogu da ti objasnim. Evo, a dobro, to se desi. Neverovatno. Je li stariji od tebe? Da, jeste. Nije puno, ali je stariji. Mm-hmm. Nije puno. Kao što su pisali, ne znam da neki stariji čovjek. Pisali su da imaš nekog još 60 godina. Da. Ko zna, i po 40 godina stariji od tebe, da si se zabavljala. 10 godina je stariji od mene. Pričamo za ovog partnera, da. Ali se vraćamo na to što kažeš, pisali su da si bila sa nekim starijim ljudima. Ma to je strašno. I se sećaš toga? Naravno da se sećam, pa mislim... Ja sam neko ko ne bi mogao u životu da trpi nešto zarad nekog interesa. Mm-hmm. Ja ne trpim, nisam takva. Da. I danas ne trpiš u ovoj vezi. Da li današnjeg partnera možeš da vidiš kao oca svoje dece? Znaš kako, trenutno ne razmišljam o tome, da. Ali on ima... znaš, nije samo da bude kao tata, nego mislim da će biti dobar otac svoje deci. I naravno, jel on ima brak iza sebe? Nema. Dobro. U nekom nadolazećem periodu vidjet ćemo šta će biti. Sada ne razmišljam o tome. Dobro, ali možda vidim staneš na ludi kamen. Pa, ne znam. Ne razmišljam za sada o tome, ali vidim da je jako dobar i mislim da će on biti jako dobar otac. Mm-hmm. Dobro. Aleksandra, reci mi, da li želiš da te večeras pitam još nešto? Pa, ja sam i previše rekla. Trudim se, znaš onako, trudim se da, iskreno da ti budem, trudim se da ne pričam neke stvari koje mogu možda da mi stvore problem, ali opet sam koliko toliko bila iskrena koliko mogu, eto. Mm-hmm. Šta bi poručila tati ovog trenutka? Ništa, da se drži, da bude dobro i da sve okej. Okay. Mm-hmm. Dobro. Reci mi, Aleksandra, još jedno pitanje za kraj. Kako ti se svidao naš razgovor večeras? Odlično. Sada nevezano za to što sam u emisiji ostala, zaista jako si profesionalan, nekako umeš čoveku da uđeš u dušu, što bi se reklo, da onako probudiš te najsitnije emocije koje su tu možda negde zakopane. I
svaka ti čast. Fenomenalan si i emisija je super i osjećala sam se jako ugodno. Ovo je moje prvo gostovanje na ovoj televiziji. Hvala na tome. I jako sam lepo dočekana. Da. Suma sumaru, za kraj još jedno pitanje. Da li si ti, kao što sam u najavi rekao, da li je osoba koja sedi večeras preko puta mene, u stvari ti, jedna omalovažavana, povređena i hvaljena žena? Pa jesam. Da li si namučena duša? Naježila sam se. Jako. Ko te najviše namuči u životu? Odgovori mi to i ja ovdje završavam. Mislim da sam ja samu sebe namučila. Aleksandra, hvala na gostovanju. Hvala što si bila moj gost, što si sedla večeras preko puta mene i što si mi dozvolila donekle da malo dublje govorimo o tvom životu i o nekim stvarima, o tvojim lošim postupcima, Boga mi i dobrim. Hvala ti puno. Puno sreće. Također. Hvala. Poštovani gledaoci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretres i čuli drugu stranu priče Aleksandre Nikolić. Hvala Divna Vodi kao prijatelju emisije. Zapratite nas na društvenim mrežama i čitajte naš portal hype.tv.rs. Ovo je večeras bila životna priča, zaista jedne omalovažavane, hvaljene, a Boga mi možda namučene žene. Laku noć, hvala na poverenju.